Ulazimo u drugi dan Top Speed VIP Ski and Road testa na Kopaoniku, našem najpoznatijem ski centru. Iako se nalazimo na samom početku sezone, poseta ovom zimskom centru je odlična, tako da se sa pravom očekuje jedna uspešna godina. Uroš je savršen dan, danas minus 6 na Kopaoniku, sunce. Imamo sve preduslove da uživamo ne samo u skijenju, nego i u vožnji jednog predivnog automobila. Stvarno, nemam reći, predivan dan, vidim da je oznaka sport na džipu, to mi se sviđa. Jeste, kao što sam ti rekao, kad smo došli trekkingom gore ovde na planinu, ovde nas čeka Jeep Wrangler Sport CRD. Sa njim ćemo da idemo malo kroz šumu, da vidimo šta on sve može, da krenemo malo i po dubokom snegu. Moćemo nešto kombinovati i sa skijama i sa bordom. Sve u svemu, gledalci sad imati priliku da vide performanse i uopšte kakav je ovo automobil, a mi polako stavimo stvari unutra. Idemo, ajmo. Spoljašnjost modela odiše nekom vrstom muževnosti, a tamna boja karoserije stvarala je odličan kontrast sa snegom prekrivenim putevima. Pravi terenski automobil, a ne ušminkani SUV model, pre namenjen odvoženju dece u školu, nego ozbiljnijoj avanturi. Testirano vozilo pokreće CRD dizel agregat sa 4 cilindra, zapremine 2,8 litara. Uz pomoć nadpunjenja on oslobađa 200 konjskih snaga pri 3600 obrtaja i 460 Nm obrtnog momenta. Modernizowana unutrašnjost beleži veliki napredak u rasporedu komandi i ergonomiji u odnosu na modele koje smo testirali pre desetak godina. Promenjena je instrument tabla koja je uokvirena srebrnim lajsnama, a hrom je upotrebljen i za ručice automatskog menjača i reduktora. Sad, mene ovakav auto više podsjeća na malo na Kaliforniju i nešto. Ovo je ono čuvari plaže. Da, Miami Vice. Da, a vidiš, s druge strane, ovaj tvrdi krov može se skine, ima ovaj roll bar koji je tapaciran. I onda možeš celo leto tako da se voziš. Dobro, sad ćemo da vidimo šta može po snegu. Znaš šta, na prvi pogled ovako kad sedneš, izgleda da kako se zove i onako god da nema ništa u stvari. Mislim ti više ni ne treba za ovakav jedan auto za ovu namenu. Ovo je baš onako pravi jedan auto kojim, kako bih ti rekao, ono, da samo da ga kidaš, da ga voziš i da mu ništa ne možeš, što se kaže u narodu. Da. Sa dugom tradicijom, više piše ti Jeep since 1941. Znači, to je još jedna stvar. Da se oni drže to njihovog fazona i ne odstupaju mnogo toga. Ja to poštujem, baš meni je to okej. Okay. Super je uređen. Pa znaš kakav je interijer bio u ovim džipovima prije 15 godina, to je bilo strašno. Ali za šta je namenjen, on je i luksuzan. Moje drugove neke tamo u Vegasu i to, njih je blam da voze ovako čist džip. Kažu mi da možda ste prođe kroz rampu koja je pokvarena. Da, hajde vidimo. A sada je vreme za pravu avanturu i proveru sposobnosti Wranglera, ali i vozača kao i kaskadera. Polako napuštamo ski centar Kopaonik i krećemo ka vrhu staze Sunčana dolina.